Hajde, tata, vreme je, probudi se. Izvini. Tata. Sin ti je budan. Pre svitanja, on je tvoj sin. Tata, hajde, tata. Ali obećao si. Dobro, budan sam. To! Vidi, Simba, sve ovo što svetlost obasjava naše je kraljevstvo. Vreme kraljeve vladavine izlazi i zalazi kao sunce. Jednoga dana, Simba, sunce će za mene zauvek zaći. Kad opet izađe, ti ćeš biti kralj. I sve će ovo biti moje? Baš sve. Sve što svetlost obasjava. A šta je ono mračno mesto? Ono je van naših granica. Tamo ne smeš da ideš. Ali ja sam mislila da kralj može sve. Položaj kralja nosi mnogo više od toga. Još više? Simba. Sve što vidiš živi zajedno u osjetljivoj ravnoteži. Kao kralj, moraš da razumeš tu ravnotežu i poštuješ sva bića. Od malog mrava do hitre antilope. Ali tata, mi jedemo antilope. Da, Simba, evo objasnit ću ti. Kada umremo, naša tela postanu trava i antilope jedu tu travu. Tako smo svi povezani u velikom životnom krugu. Dobro jutro, veličanstvo! Dobro jutro, Zazu. Da li ste spremni za jutarnji glas? Kao i uvek. Pa, pčele javljaju da su leopardi blizu. Stvarno? Šimpanze se majmunišu. Šta radiš, sine? Lovim. Uči od starog majstora. Rekao sam slonovima da ih puste, ali ne mogu. Zazu, okreni se. Da, veličanstvo, gepardi su ostorici, Zalegni ali ja što opet niže kažem da možeš. bolje nisu ni zaslužili. Dobro, zaleko sam, jasno. Šta se dešava? Učimo prikradanje. O, odlično, prikradanje. Prikradanje! Ne, veličanstvo, niste valjda ozbiljni. Ovo je zaista ponižavajuće. Ne smeš ni da šušneš. Šta ste mu to rekli, Mufasa? Mufasa? Simba? Bilo je odlično. Zazu, gospodine, vesti iz podzemlja. Vidi, sada ćemo... Veličanstvo! Hijene! U plemenskoj zemlji! Zazu, odvedi Simbu kući. Tata, idem ja. Ne, sine. Ja nikad ništa ne smem. Mladi gospodaru, jednoga dana ćeš ti biti kralj. Onda ćeš progoniti te balave, šugave, glupe lopuže od jutra do mraka.